predlog.Narodni poslanik Vjerica Radeta predložila je da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o izboru narodnih poslanika, koji je podnela Narodnoj skupštini 15. oktobra 2018. godine.Izvolite, koleginice Radeta. Mi srpski radikali insistiramo da se svi problemi vezano za izbore, za izborne zakone, za rad i funkcionisanje Republičke izborne komisije, da se vode u Narodnoj skupštini, ali ne u zgradi Narodne skupštine, ne tamo da vas u one male salone privodi Kukan, Mekalister i ne znam ni ja koji sve ti istrošeni evropski činovnici koji na proputovanju kroz Srbiju brifinguju narodne poslanike. Ne, ne tražimo to, nego tražimo da se ovde, na ovom mestu, u ovoj sali, pred očima javnosti, govori o svim problemima koje imamo i da dok je vreme zaustavimo vladu Republike Srbije da se meša u rad Republičke izborne komisije, jer je to suprotno Ustavu Republike Srbije, suprotno zakonu. Ako postoje neki problemi o zakonu o izboru narodnih poslanika, treba ovde o njima da se raspravlja. Naš predlog već više od godinu dana je, dakle, na vreme smo počeli, nismo čekali da se to dešava pred izbore, je da se u zakon vrati odredba iz Ustava da svaki narodni poslanik je slobodan da svoj mandat stavi na raspolaganje političkoj stranci sa čije liste je izabran za narodnog poslanika. Vi to ne želite da uradite i samo pokazujete da zapravo jedno pričate, a drugo radite, jer ovde kada se raspravlja o nekim drugim stvarima, vi iz vlasti govorite o preletačevićima, govorite o svaki dan novim poslaničkim grupama, o tome da je neko ušao ovde sa mandatom sa jedne liste, u međuvremenu je promenio tri stranke i sve pod miškom šeta taj mandat ko da je poneo iz kuće. I vi svi to kritikujete, a kada treba da se izmeni zakon, onda vam ne pada na pamet da tako nešto uradite. Ako imate kompleks od toga da vam to predlaže Srpska radikalna stranka, pa nagovorite vladu Republike Srbije da oni to predlože, pa da raspravljamo o tome, pa da to usvojimo. Mi nemamo taj problem. Nama je bitno da izborni proces bude u skladu sa zakonom. Nama je bitno da konačno u Narodnoj skupštini se formira nadzorni odbor i da se ovde preko tog nadzornog odbora vidi i raspravlja o tome koliko koji mediji koga i na koji način forsira. Pre svega mislim na javni, takozvani javni servis kojeg finansiraju svi građani Republike Srbije. Vi, gospodo, nećete da slušate srpske radikale, nećete da slušate nekoga ko je pametan, nekoga ko ima iskustvo, nekoga ko je pre svega i najviše od svega prijatelj Srbije, ali zato slušate sve one koji put nanese ili vetar nanese kroz Srbiju. Oni mogu da vam drže predavanja, oni nisu naši prijatelji, nikada nisu ni bili, pogotovo nisu ovi Soroševci i ostale nevladine organizacije koje deluju u Srbiji, a koje oni koriste da vam uvode red u državu Srbiju. Hvala. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv nema, uzdržanih nema, te konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog. Ne možete po poslovniku, koleginice Jovanović, dok utvrđujemo dnevni red.